Radlja plovak. Znači imamo, pa imamo sve što se tiče ribolova, i varalice, i udice, i plovke, štapove, držače za štapove, prsluke. Znači baš ono, što bi ja rekla, ima od svega pa nema. Što bi jednom ribolovcu trebalo bi sve imati, jel tako? Tako. Kakve su cene? Jesu li pristupačne, onako sajamske? Cene su sajamske, znači ima popust i tako. Znači, ovo je prvi dan, jeste malo vreme nezahvalno da tako kažemo, ali kakva je posjećenost? Prvi dan je malo slabiji, ali nadamo se da će naredni dan da bude malo bolje. Jeste li do sada već dolazili? Dolazili smo, mi smo redovno od prvog sajma smo ovde. Kako ste zadovoljni? Zadovoljni smo, i organizacija je ovako.